Ja i ne mogu da imam komentar na ovo. Paša što je stepenica u bilu. Sara me pojublavne, želi oči da otvori. Tato se pravi da gleda u jelovnik. Mama se takođe pravi da nije odavde. Ljudi, pogledajte koliko ih je sramota samo. Kako ti se moli? Zašto ti beže tebe? Zašto? Što smrdiš. I mislim da ljudi misle da sam kao stvarno prešla potpuno. Hello! Dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas živim život 24 časa. Danas živim život 24 časa, inače ga ne živim, šalim se. Danas 24 časa živim u kupaćem kostimu. Inače, videla sam na YouTube-u da su još neki YouTuberi radili ovaj video, odnosno konkretno Princeza Psiho, čini mi se da radila ovaj video. Međutim, ono što sam ja htjela da uradim jeste da ja budem samo u kupaćem kostimu. Dakle, da nemam nikakvu drugu garderobu i da gde god da budem išla danas, ja budem u kupaćem kostimu i to je to. Da, to bilo šetnje po hotelu, bazen, plaža, ručak, večera, šetnje po gradu, bilo šta. Dakle, ja sam u kupaćem kostimu i to je ono što ćemo danas raditi. Nadam samo da mi neće biti hladno, pošto okej, preko dana je ovako toplo i super, ali uveče zna stvarno da pade temperatura i treba mi neka jaknica, ali nema veze, sve za video naravno jer razvolim najviše na celom svetu. Tako da da, evo, kao što možete primetiti, ja sam se već obukla, inače izgleda kao da sam se grebala ovde samo što sam samo jednom počešala. Tako da možemo početi ovaj video odmah, nadam se da ćete uživati u njemu. I nije ovo ništa strašno, koliko realno može da bude gola cijel dan, mogu ja jedan dan da preživim u kupaćem kostimu, tako da ljubim vas i uživajte. Kada smo neki kupaći kostim, naravno ne iza to videla su jedne lagane fila, papuče. Tako da... Jedan komentar. Ja i ne mogu da imam komentar na ovo. Paša što je stepenica u bilu. Kako je to budala, ja ne mogu. A ja što sam u patikama i kupaćem, to ništa. Hej, idemo da slikamo stvarno da znam. Zašto? Zato što ovo nije hotel kao na primjer u ostalim hotelima da pored recepcije prolazi to kupaćem kostimu, to je bazen i sve, nego ti slika da kao prolazi pored recepcije su full obučeni, da se kao skinu na bazenu. Le, ne udaraj više, prolazimo sa recepcijem. Ljudi, došli smo upravo na plažu i evo nas u baru, meni je glupo što stojim unutra, jer sam u kupaćem kostimu. Sara je došla isto u gorijem delu kupaćeg, ali bar i dola obukam šort, jer kao uvek kada dolazimo da se obučemo. Sada sada neće da priče s nama jer se kao pravi da je sramota što kao snijemo ono. Hello ljudi, sada smo došli na plažu nakon što smo kupile sve što je trebalo da kupimo. Inače, ta bitna stvar koju sam zaboravila da vam kažem jeste da ću se naravno tokom ovog videa preslačiti u druge kupaće kostime zbog higijenskih razloga, a i na primjer evo trenutno lupam nema sunca, pa sada kada bih se okupala logično da bih se presvukla u sobu kupaći, ali naravno ostaje da ću biti samo u kupaćem tokom cijelog dana i noći, odnosno ukupno 24 sata. Jedino mjesto na kojem se stvarno osjećam prijatno jeste plaža, naravno s obzirom da se ovdje svi u kupaćim kostima i to je skroz okej. Okay. Lena, samo mi kaži gdje si pošla. Idemo ljudi u restoran na ručak, tu su Sara, mama, Rasta i Koko. Samo da vas pitam, jesi ovako ide u restoran? I naravno, kao što sam obećala, cijel dan smo u kupaćem kostimu, nothing else. Samo da vam kažem, čekaj. Samo da ja kažem, znam tako ima šort. Ovako. A nije forad, ima šort. Samo ću joj kažem jednu stvar, ne, restoran je ovde. Ja sam ovde ova što drži kameru, ja produžavam pravo ovom stazicom dole. A njih dve... Prijetan vam ručak, devojke, šta da vam kažem? A koliko se sa njima solidariše, nema ni ona kupeća. Ne, koliko ja vodim se s sobom, neće koliko se blamira zbog njih. Koliko je gola. Ko je mislio da ja nisam stvarno otići u restoranu, kupaćem kostimu, evo dokaz da sam zapravo otišao kupaćem kostimu. Gubi se, molim te, 20 metara od mene. Kilometar. Ja ne znam još šta ću da jedem, tako da ja mogu odmah. Ljudi stigli u restoran. Kako izgleda moj današnji outfit? Inače, ovo mi je drugi kupaćin. Inače, samo da vam kažem, ljudi su ovako obučeni normalno u haljinama. Lagano, lagano. Gospodje Kater, dobro. Ne da ono što je vidio. Koko, molim te, gledaj koliko je njuši. Pita se zašto je moja gazdarica poludela. Šta se dogodilo zapravo? Na ovom letovanju. Ej, mama mi je upravo rekla da će nam ucenjuje jednog dana sa ovim što sedim u kupaćem kostimu u restoranu. Mama. Ljudi, pogledajte samo Koko koja je pobegla. Kogi te? Kogi? Di, Koki? Neće da sedim na tvojoj strani. Hoćeš ti da živiš u kupaćem jedan dan? Ti voliš kupaći? Šta je kupaći, Koko? Si naučila šta je kupaći? Koko, kaži joj, vozdrava je. Pa blago njoj, ona je gola po cijel dan, nju boli uvod za sve. Ljudi, ništa, evo sedimo ovdje u restoranu, naravno i dalje u kupaćem kostimu, sve po starom, ručali smo malo pre. Čak smo Sara i ja pojele i desert, kao što se da primijetiti, ali nam se malo istopio tu sladoled. Razliko od mene, ti si pojeo još više, bukvalno. Saro, kako reaguješ na ovaj moj video današnji? Ovdje.
Kako je se najela? A vidi, je sramota je. Da mi se ljudi vidi staru sramota koliko je sati. Mnogo je sati. Koliko je jeo. Znam te, Puško, kad si se skidala gola u restoranu za preglede. I šta si radila? Znam te kad si se skidala. A znaš kada ja tebe znam? Znam te kad si gola išla. Od kad ti je pukla usna u videu 24 sada u Džarapova. Kada te je pukla s hijaluronom. Znam te kad si gola išla za preglede. Znam te kad si na golotinju skupljala subscribere. Znam te, Puško. Ljudi, vratili smo se upravo sa plaže. Ja sam se vratila u prvobitni kupaći koji sam danas nosila jer se on osušio. I sa... Mama, zašto tako bejiš od mene kao prvo? Dakle, u hotelu smo, tu su kola, tu prolaze neki ljudi tamo, naravno obučeni, šta je? Znaš zašto si beže od tebe? Zašto? Što ti smrdiš. Zašto smrdim? Mama ti smrdi, bre. Mama ti smrdi, smrduljo jedna, je gadna jedna. Svi smrdite, osim pojavno pomalo. Jao, Bože, našta rečim posle ove plaže. Idemo sada u hotel. Svi se Sara da traži ključne recepcije. Izvini, došla sam ovako u mraku. I mislim da ljudi misle da sam kao stvarno prešla potpuno. Znate kako me bole da ova žena recepcija. Sam bila da imam sad reakciju, ali glupo mi je. Evo, ja ću samo da prođem pravo. I još jedan dokaz da sam u kupići kostim. I to je to. Idem sad u sobu. Moram da se tuširam u kupaćem, tako da moći ćete gledati cijel proces tuširanja, neću biti gola. Hello ljudi moji, evo me u najnovijem kupaćem kostimu, imam samo papuče dole, mama je u haljini. Sara sad treba da iđe iskupatila pa ćemo vidjeti šta je to ona obukla za večeru, da je vidimo. Nisam snimala tuširanje jer ne biste čuli od tuša jer je bukvalno prejak. Mama, hoćeš li ti reći nešto u mom videu ili si poznala? Ne, to je petko sam, uopšte neću da učestvujem u tom videu, gdje nekako dala i da kupaćem. Ne kapiram, danas više ništa, nije sam... Ja mogu ti donesem u sobu večeru? Ja mogu ti donesem u sobu večeru? Ne, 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 Saro, ajde da doneseš, ajde da doneseš, molim te večeru. Ubijam komarica. Večeru u sobu da doneseš. Ubijam komarica. Šta radiš, Saro? Pomeraj sako. Da ne ispane, znači da nešto fejkujemo, da nešto laž prevara, idemo na večeru. Tako da smo i torbi. Ajde, mama. I koliko je gola, takođe. Tako da ja se cenjam. Što je najgore, ona ga izgleda stvarno vadi haljinu iz njenog kofera, ja ću to umre, vidi, Koki, si došla da se obučiš, Koki, dođe da se obučiš. Pogledaj kako će da budemo ovako. Čekaj, ona bežiš. Pogledaj kako će da budemo ovako. Dođi, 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 bebi, vodiš da se nosi, dođi. Nosi ćete malo. Koji si meni sredio, Koki, ti si čak obučena, samo sam ja gola. Šta, Koki ide na večeru? Koki, te. Čekaj da izvedimo repić. Gde je moj Koki? Baš si lepa, Kokice. To je Mari Koki, ona nije to Koki. E ljudi, dakle, ko je mislio da stvarno neću sići u restoran u kupaćem kostimu, evo čisto da ima još jedan dokaz da sam tu u kupaćem kostimu, živa zdrava. Sara je pojublav, ne želi oči da otvori, tata se pravi da gleda u jelovnik, mama se također pravi da nije odavde. Ljudi, pogledajte koliko ih je sramota, samo... I koliko gleda u jednu tačku tamo daleko, da je jedna supravo, ne, nismo dali da puti se mogu. Ne mogu ga se obučati, ne mogu. Sara, ne mogu, ovo je video 24 sata. Sam ti zamolila da doneseš večer u sobu, zamolila sam. Ja to ne mogu da gledam. Evo tebi tamo jaknice, Saro, ti se obuci. Ljudi, oni su poneli jaknicu gdje će im biti hladno, a ja ukupađem cijelo večer padrano na sobu. Imamo, idem u sobu, mama. Mama, ostala sam gore stvari. I dalje izgledam dobro, iako sam ukropila dva plačeća srce. Na večer je bilo top jer... Ljudi, ja ću da se strmoglavim niz ove stepenice svojim kretenom. Ali mi je malo više, znači oni su svi kad izgledam dobro jaknice, znači da sam na kogu da sežem na poveče. Ljudi, samo da vam pokažem, ja imam haljenu. A ja da ukupačem kod stenu. Uvijete vi koji je ovo kreten. Ljudi, naravno ja ne odustajem od toga da budem u kupaćem kostimu, ovo je samo posteljina kojom ću definitivno morati da se pokrijem, da se ne bih smrzla večeras, ali ništa drugo, naravno da ne oblačim, evo upravo prolazi neki motor. Tu mi je telefon, ja sad idem da spavam i volim još puno i vidimo se onda sutra ujutru. Ljudi, samo da vam se javim, dobro jutro, evo mene i dalje sam tu u kupaćem kostimu, Sara se naravno obukla, mislim samo kako je dosadna, ju izvinite. Uglavnom,
Probudili smo se oko 9 ujutru i idemo sada na plažu. Međutim, meni se ovde video zvanično završava, tako da ću moći da se obučem. Nadam se da vam se dopao, da ste uživali u njemu i da me podržavate u tome što sam bila 24 sata u kupaćem kostimu. I pišite mi u komentarima koje bi se to još 24 sata videa volili da gledate dok sam na moru. A ja vas ljubim puno i vidimo se, ćao!